Ispuhala. Vruja kočina, brat. Pa kao jebote. Kao da je sredina augusta. Ajde, malo da snimamo vožnicu. I ovo će možda ući na YouTube. Malo vožnica po Panču. Može tako i da se zove video, brate. Vožnja kroz Panču. Kada nije jasno? Nije jasno čemu je reč. Može se prio. Ovo je pravi kamionđer. No. Smracat će se. Od. Nešto pršće, pršćalica. Malo sunce, da li treba spustiti odnos? Jebeš mi ga, onda nemate ništa. A šta dajmo, i meni smeta sunce. I ja sam gladan. I ja sam gladan. Opero! Mercedes, ojoj! A šta je od C20? Aaaa. E gas. Kakva kužba, jebem. Da, ali malo je kritično. Što je kao da bi se samo ubio. Da. Kija. Dajte ljudi, dajte malo tog gasa. O jebem ti narod. Šta je ovo isto? Koji je ovo reno? Berlin? Pite boga šta je. Da vidi koji je vršac, braćo mi. Fino vreme je, baš mi se ide na more, jo, taj zalazak, tačno me podsjeti na ono more, jo, tipe. Mogu bi se, ovdje se provozim do Crne Gore, jedno. A, mislim da, a da, može. Dva dana. Može se, da. Može se. Šover da mora da ima. Zauzeta, dvojka zauzeta, trojka zauzeta. Ali ima nešto, ja ali ima nešto da je oduzeta. Auuu. Nećemo se, mi ovdje se kora. E, znaš koja radi? I koja je do jaja? Ona na Margiti, bili peca i ja. Znaš koliko su im dobri ovi pištolji, brad? Niko ne ide tamo, brad. Odvijeno. Da, brate, sve im je top. Hoćemo tamo, a? Dobro, pa, mogli bi. Nema gužve. Čak se okrenu. A dobro je, šta je ovo, ovo za pedofile, brad. Medic for real balloon. Ah, gužba, ajmo na M. Ovo ispodemo, ovo ispodemo. Na Margitić. Na Margitić. Znaš na koji misli, znaš? Da, preko puta zabavište. A da. Šebate ovom gradu na svaki 100 metara drugi smrad. Smradić. Sreće pa ne možete osjetiti to na kameri, gledaj. Da, prenećemo i u iskustvo. Može. I, jao, sedam traka, ku Abu Dhabiju, ej. Vidite ljudi šta je pančo. Stvarno... Ne voli futbol. Ne voli futbol. Nemoj mi reći da je gužba, nemoj mi reći da je gužba. Jedan, dva... Ima mesto, čini mi se. Uda, ono. Da, samo bih ti napomenuo da nije baš tako prostrana kao recimo ovako od ekonomije. Da, jedva se uđe, koliko je. Pa nije, nego se jedva izađe. Aha. Ali isti kurac, ali ima mjesto. Malo jeste manje. Jel slobodno, šta misliš? Ja mislim da ova levo odmah slobodno. Jeste, može, može taj. Tu je baš... Vitlaj, vitlaj. Tu je baš i peca pravo. Peš i baca. Baš onda su dobri pištolji. Zato ne idu ovdje, zato što je usko. Pa može da bude, ali kaže dobri su pištolji, ali ne dolaze ljudi da drkaju ovaj... Znači, onda još sve novo, bra. Znači su žetoni, ko dva je bra? Ozbiljno? Daj da vidimo.
Shut up and take my money. Ko ona čokoladica? Pogled, da je. Malo čudno je. Zavrti se u glavi, ali... Ostavit ću žeton. Pa. Dobro, idemo u dobrom smjeru. Može. Jesi vidio trobojku na Tesli, brat? Jesi punih je grad, ali? Niš, pozdravim. Ona je brat, je žuta zgrada gdje je pekara vodenica i ono. Aha. Preko cijele zgrade do prvog sprata trobojku. Ujao. Još kolika je, brat. Niš, niš, ovo što je. Ja se oduševim. Ma ovdje, bro, leo. Ko sveta pora. Ma da. Ko se? Toledo ovaj, da. Nije, brat, stari Toledo nije tako zaobljen tu. Ajmo, moja firma. Da moli zreklamiramo. Šu! Šuka Chile. Vidi ove što mu štopaljke rade lepo. Izuzetno. Lepaljke. Lepaljke što mu rade štopo. E, nula TDI, bro. Najs. Strašno. Najs. Vožnja Pančevom kroz centar. Direkt. Pa je centrum kroz Pančevo. Vožnja Pančevom kroz centar. Da. Centrum. Kroz Pančevo. Može tak. Da isti kod. Bukvalno. Bilo 500.
to? Tetra. Jagoda u supermarketu. Oni steperiski. Aha. Jesam kobac. Kobac. Kad se usere. Od istinski. Kobac. Daj mu neki karton tamo da mi kola ne usere. Dobro, to se seče. Maja. Oj, djevojko, selem belem. Šta gotovo znači, dobro, to je selem belem. Uša. Dobro, da nije nam pokazao ono kao... Ode milicija. Ju, znaš kaj, ok. Da, da. Ovo je stari buvljak ovdje. Jako prljav. Bive. Izuzetno. To je samo nedelje. A stočni... Izuzetno prljav. ...je subot. Prebivati, je to već znači stanovati? Stanovati. Gotovo, puštaj. Opremu nosimo. Ovo nosimo. Šta je? Ko je jebe?